žene danas nisu žene. E sad, ne zna se šta je starije, kokoška ili jaje. To je bitno zato što ni muškarci nisu muškarci. I sad, šta se prvo promenilo? Šta povlači jedno drugo? Muškarci su nekako se promenili, nema više onih onako pravih muškaraca. Kao ti. Pa ne kao ja, okej, okay, možda i kao ja. Ali nema tu više manira, nema to da se zna kako se ponaša prema ženi. Prvo, žene onako se ne doživljavaju kao žene, a onda žene postaju drugačije, žele da budu muškarci, žele da budu samostalne, pametne, zrele, kad nemaju svoj prostor da dele, pa su onda sve svoje frustracije prenele u kancelarije i ordinacije. Nek ti Bog da neku pravu da zna da te zavede, zamesi kolač za slavu, da ne traži psihologa za svaku novu boru i da se nasmeje na neku tvoju foru. I jednostavno mislim da sve manje žena, sve manje pravih muškaraca, zato sve puca, zato pucaju brakovi, zato se sve to nema poštovanja, ne zna svako gde mu je mesto.